Poštovani gledalci Arene Sportu, dobrodošli u najnovije izdanje naše emisije Teme do Arene. Naš današnji gost je bivši fudbaler Vojvodine i Crvene zvezde. Karijeru je kratko gradio u Turskoj, mnogo duže u Nemačkoj, a mnogo godina vezao i za Italiju. Njegov nerazdvojni prijatelj i kum bio je Siniša Mihajlović. Verujem da pogađate, reč je o Miroslavu Tanjigi. Gospodine Tanjiga, hvala vam što ste se odazvali pozivu Arene Sport da pričate za emisiju Teme do Arene. Hvala vam na pozivu. Nalazimo se na vašem radnom mestu. Vi ste sada direktor u sportskom sektoru Fudbalskog saveza. Šta vas je privuklo da se realno posle mnogo godina vratite u srpski fudbal? Pa kao što već znate, situacija koja je bila u Italiji sa Sinišom, svim ostalom, istekom je ugovor ove godine u junu mesecu. Već tada smo imali neke razgovore da se priključim u Fudbalskom savezu. Iako tada još nije bilo poznato u kom svojstvu ću da dođem, ja sam to prihvatio. Ovo mesto koje mi je ponuđeno, mislim da mogu da odgovorim tim nekim zadacima. A što se tiče samog izazova, mislim da svako ko se bavio sportom i ko je prošao u karijeri koliko sam ja prošao, a mislim da to ipak nije malo, mislim da je svakome želja i imponuje poziv naše Fudbalskog saveza, zato što mislim da ovaj savez je u jednom usponu, imamo odličnu reprezentaciju koja svake godine ide ka gore, beleži odlične rezultate, sam plasman zadnje svjetsko prvenstvo je ipak uspeh posle svega što se dešavalo. Sada kvalifikacije protiču u jednom, ajde tako kažem, očekivanom ritmu i ciljevi su tu veoma jasni. Znači, plasman na evropsko prvenstvo u Nemačkoj. I to je, ja mislim, realna opcija i mislim da svako ko dobija taj poziv da se priključi reprezentaciji, da ne bi odbio. Ja sebe vidim tu u tom, da tako kažem, pobedničkom timu. Jer bilo bi demagogija reći da to ne imponuje. Znači, imponuje. Posle toga ide to svjetsko prvenstvo u Americi, Kanadi i Meksiku. Mislim da i tu imamo velike šanse da se kvalifikujemo. Ja stvarno, opet ponavljam, imamo odličan tim. E sad, vreme će pokazati da sam bio pravo. Koji su vaši konkretni zadaci? Pa, moji konkretni zadaci su, znači, u opisu radnog mesta kaže direktor svih selekcija. Znači, moj opis radnog mesta je jednostavno da, pod broj jedan, da uspostavim jedan odličan kontakt sa svim relevantnim činiocima, da tako kažem, ljudima koji rade u tim selekcijama, da napravimo jednu dobru atmosferu, da taj rad u svim selekcijama poboljšamo i dignemo na jedan viši nivo. Ne mislim da će se taj viši nivo dostići samo zato što sam ja sad došao kao sportski direktor. Jednostavno, mi imamo i odlične trenere i rukovodioce. Svaka selekcija ima svoga direktora. Tako da jednostavno mislim da će se tu raditi više na nekoj atmosferi i nekom poboljšanju i nekim ciljevima koji mislim da moraju da budu viši i da svi zajedno guramo prema tom cilju. Znači, u mlađim kategorijama kvalifikacije, u sva ta evropska i neka takmičenja koje su pred nama i da tu postižemo bolje rezultate nego što je to bilo do sada. Mislim da moramo da napredimo i da radimo na edukaciji naših trenera koji su u klubovima. Znači, jer nama u selekcijama dolaze igrači već koji su, da tako kažemo, formirani igrači. Mi, naši selektori i da tako kažem, direktori koji su u tim selekcijama, ne mogu oni mnogo da utiču na igrača koji je 7 dana dođe tu da bude pod našim okom. Znači, mi moramo da radimo na edukaciji naših trenera u svim klubovima prve i druge lige. Znači, Super liga je prva liga. Mislim da je to konkretno jedan zadatak za sve nas da dignemo taj viši nivo. Jer mislim da je to preduslov za sve dobre rezultate koje treba kasnije da se dese u reprezentaciji. Svedoci smo da se poslednjih godina dosta ulaže u infrastrukturu. Imamo i ta 3 nova stadiona, Loznica, Zaječar i Leskovac. Kakvi su tu ciljevi i planovi? Pa gledajte, da, pored svih tih stadiona dolaze, bit će neki 5 terena koji će se dodeliti našim klubovima, ti hibridni tereni, to je pola veštačka, pola prava trava, znači to je već jedan podatak koji nam govori da mi jednostavno imamo jedan odličan status u UEFA i FIFA koji su nam pomogli da sve to dobijemo. S druge strane, podatak da naša država ide svake godine prema napred. Da nije država sposobna i ekonomski stabilna, mislim da ovi stadioni se ne bi radili. Tako da mislim da će to svake godine da bude sve više i više.
I mislim da tu ima dosta gradova i dosta klubova. Bez obzira da se u ovom trenutku nalaze Superligi ili Prvoj ligi, mislim da će se tu ulagati dosta novca i dosta sredstava. Mislim da to i raduje ovaj narod, da vide da se tu nešto dešava, da se ulaže u sport. Jer mislim da je za našu decu bolje da se okreću prema sportu nego prema nekim drugim stvarima, da ne kažem ulici. Tako da je ulaganje u sport i infrastrukturu, ne samo u fudbal, nego i u nekim drugim sportskim granama je to, mislim da treba da bude cilj i ovo što država pomaže, da nema države ovakve kakva je danas, sigurno da ne bi bilo ni tih stadiona, moramo to ipak da naglasimo. A Savez je normalno jedan deo svega toga koji sa svojim statusom i ljudima koje imamo u UEFA i mnogim bitnim institucijama koji to potpomažu, to je samo dokaz koliko ovaj Savez ide ka napred. Zahvaljujući rezultatima u prethodnim sezonama, Srbija je prvi put ove sezone na njenom startu imala 5 učesnika na međunarodnoj sceni. Vaša Vojvodina, kaže namerno vaša, već je eliminisana, ali kako gledate na to, na TSC Čukarički, TSC koji je nov na fudbalskoj mapi u Srbiji? Pa znate kako, kad gledamo našu Superligu, uvek se sve tu pominjala neka tri imena. Vojvodina, Crvena zvezda, Partizan. Sad imamo tu još TSC Čukarički. Mislim da je to sam pomak u toj našoj ligi koja ide ka naprede. I onda je produkt bio i to da smo mi na kraju dobili da imamo sve te predstavnika u tim takmičenjima. Malo sam iskreno razočaran sa rezultatima. Mislim, moramo biti realni. Mi smo, evo, Vojvodina izgubila obe utakmice, Čukarički dobro još nije igrao, TSC izgubio, Partizan izgubio. TSC mogu i da razumem, igrali su jednog dosta jakog protivnika iz Portugala, dok Vojvodina, ajde da kažemo, relativno imala je svoje šanse, iako znamo da je taj klub dosta jak i organizovan. Pre 2-3 sezone je bio u četvrtfinalu Lige šampiona, što i tu ima neke olakšavajuće okolnosti. Ali iskreno, meni se ne dopada da ta naša kvote koje smo krvavo zarađivali sve ove godine, sad smo počeli da gubimo te neke utakmice. Tako da, mislim da je to jedan dobar pokazatelj da se tu treba rad malo pojačati. Negde se greši, ali ko radi, taj greši. Tako da mislim da je ovo jedna škola za sve te naše klubove koji su se našli u tim takmičenjima i na taj način su gubili utakmice. Nadam se da će Zvezda svojim utakmicama u Ligi šampiona malo da osvetla obraz, kao i Čukarički koji sad dolazi. Tako da, malo iznenađenja za mene, ali što da radimo, fudbal je to i svi ulažu. Vraćamo se na vas i vašu, kada je za početak, igračku karijeru. Rođeni ste 1964. u Vinkovcima. Da li je fudbal bio prvi i jedini izbor ili ste kao dečak pokušavali sebe da nađete na nekim drugim poljima? Dobro ste rekli to davne, 1964. Pa znate kako, ja sam rodom iz Vinkovaca i kod mene su postojala samo manje više dva sporta. Fudbal i košarka. Upražnjavao sam i jedan i drugi. Da je bilo plivanje ili tenis, možda bi ja i tu nešto. Kažu da sam bio svestran. Ali, znate kako, fudbal je uvijek bio sport broj jedan, kao što je to i danas. Iako u ono vreme fudbal je možda bio i popularniji i više se pratilo. Svi smo bili uz neke tranzistore i pratili smo te utakmice prve lige. Bila je to velika država i bilo je mnogo asova koji nisu mogli da odlaze posle 21-22 godine kao ovi naši sada, nego su morali da čekaju 26-27 godina. I u svakom timu ste imali, da li je to bila Sloboda Tuzla ili Vardar, imali ste nekog prepoznatljivog, ne jednog, nego više igrača. Tako da jednostavno svi smo se mi videli u nekim tim najavama koje kakvi klubovi, svi su ti klubovi prve lige bile velike klube. Kao što je bio taj moj Dinamo Vinkovački, gde sam ja igrao, to je počinjao i karijeru, od pionirskih dana pa do prvog tima. Bio veliki klub za to vreme, organizovan, financijski stabilan. Veliki su tu igrači prošli, kao što je bio Halilović, Čop, Budimčević, ne znam, Kesić, Rajović. To su bili sve neki veliki igrači u to vreme. Tako da, krenuo sam u fudbal i nisam se pokajao. Kako je došlo do toga da odete u Vojvodinu? Je li još neki klub pokazao interesovanje za vas i kako je Vojvodina bila najbrža? Pa znate kako, ja kad sam odlazio iz Dinamo Vinkovačka, tad sam imao 22 godine, ne pune 23, bilo je interesovanje pre svega Osijek, bilo je Hajduk Split. Hajduk Split nisam otišao godinu dana pre toga, ali moj klub tražio tada neko veliko obeštećenje. E onda se pojavio
pojavila se Zvezda, koja je, gde sam bio isto tamo na nekim razgovorima, ali to ništa ne bio konkretno toliko, i pojavila se Vojvodina sa Ljuko Petrovićem, koji su imali neke svoje ciljeve, i to mi je onako blizu kuće, 90 km, to mi je nekako najviše odgovaralo i bili su najkonkretniji, tako sam završio Vojvodinu. Mislim, to je pre svega neka sudbina u tim danima, kako se to sve dešavalo, i postavilo se da nisam pogrešio. Te godine smo bili odmah prvaci bivše Jugoslavije. Tako da je to jedno i više nego lepo iskustvo i tamo smo ostali, ajde da kažemo, ta generacija je više nego bitna za taj grad. I tu se desila mnoga prijateljstva i sve ostalo. U tom istom prelaznom roku Siniša Mihajlović je stigao, Slaviša Jokanović iz Novog Sada došao u Vojvodinu i Buda Vujačić se vratio iz inostranstva. Jer ste znali Sinišu? Jeste, mi smo se znali još pre, on igrao za Borovo, ja sam igrao za Dinamo Vinkovačke. Mi smo se poznavali tada, ali nismo se toliko intenzivno družili. Ja sam bio Vinkovac, on je bio u Borovu. To su uvijek bili dva neka sveta, Vinkovci, Borovo, Vukovar, Osijek, iako na malom prostoru, ali smo igrali jedan protiv drugog i poznavali smo se. A što se tiče Vojvodine, istog dana smo došli skupo u jednom autu. Sećam se šta smo imali na sebi. U kom autu? Da, da. To je bio Ford Granada od gospodina, mi smo ga zvali Pican. On je bio taj neki romantičar koji je pričao i o klubu i o gradu Novom Sadu. Tako lepe stvari da smo mi mislili da dolazimo, ne znam, u Los Angeles. I na kraju se ispostavilo da to tako za nas i je. Da, mi smo se tu našli u čempu kod Slobodana Kačara. To je prvi kafić u koji smo ušli, tu smo se našli. Tu nas je on doveo, tu nas sačekao Miša Kosanović, tadašnji direktor Vojvodine, koji nas je zajedno sa Ljupkom Petrović, da tako kažem, skautirao i doveo. Hteli su nas. E, onda sam tu upoznao svoje ostale. Od Jokanovića, Vorkapića, Šestića, Vujačića. Sad da ne nabrajam, tu je bilo mnogo, mnogo velikih imena da bi neko preskočio. Ali ovo su neki ljudi s kojima se ja i dan danas družim, a sa drugima sam svima manje više u kontaktu, tako da je to je bio jedan, ajde da tako kažemo, period gde smo se manje više svi formirali kao ličnosti i kao igrači. I ostali smo u tom gradu, tako da. Jeste od uvek igrali centralnog defanzivica, uvek u odbrani? Jeste, uvek sam igrao to. Ponekad sam znao da igram i zadnjeg veznog, a zbog visine, zbog skoka i svega, to je najviše je to mesto, da tako kažem, mi odgovaralo i pripadalo. Tako da znam da smo godinu dana pre nego što ću da odem iz Vojvodine u Zvezdu, bio sam tad i proglašen za najboljim stoperom u bivšoj Jugoslaviji, u sportskom listu Sport beogradskom. Tako da, to mi jednostavno, eto. Ali, nažalost, imao sam taj peh da reprezentacija tad više nije ni igrala zbog embarga i svega ostalo. Da, to su bile te godine. Da, to se odigralo možda neke dve utakmice prijateljske koje se... I Zvezda godinu dana i posle godinu dana nas 13 je napustilo Zvezdu. Sve smo utakmice igrali u Segedinu i u Sofiji, Segedin, Budimpešta, Sofija. Doći ćemo i do Zvezde. Zanima me, sećate gola protiv Honveda za Vojvodinu? Kako ne? Kupu šampiona. To je bilo... Mi smo izgubili prvu utakmicu u Budimpešti 1-0. I onda smo poveli 2-0. Vi ste dali prvi gol? Jeste. A drugi? Drugi gol ja mi je dao Dalio Kanović. A nije drugi Mihajlović onom Božijom rukom? Jeste, tačno, da. Je li bilo rukom ili glavom? Se sećate gola Mihajlović, centar šut, ja iz dugla bilo, i on ovako... Ja mislim da je bila ruka, ali tad nije bilo vara. Nije bilo vara. Tako da to je tada moglo, a zato ne bi prošlo više. 2-0 i onda smo dobili jedan glupo, ja mislim da je autogol bio. Jeste. 15 minuta pre kraja i... Izgubili smo od lošeg protivnika, ali zato je fudbal interesantan. Nismo toliko verovali u sebe, jer to je onaj najveći problem tadašnje generacije, a inače. Dok nisam, moram da priznam, došao u Zvezdu, onda sam vidio koliko je taj klub i ti igrači izlaze na teren sa jednim samopouzdanjem koji je jednostavno strahopoštovanje. Vi ste došli u Zvezdu nakon što je ona postala prvak Evrope. Bili ste deo one generacije koja je igrala Super Kup. Nažalost, jedan meč samo ostao. Da, to je bilo malo onako. To je jedna utakmica gde smo bili čitavih 90 minuta bolji, nismo mogli da damo gol, dobili smo gol iz neke gluposti. Znate, posle te utakmice da smo mi čak dobili od tadašnjeg direktora Cvetkovića premiju za tu utakmicu, smo osvetlali obraz Zvezdi i srpskom futbalu. Ali, nažalost, bila je jedna utakmica i to jedna u Manchesteru, nismo imali šansu da odigramo što je tad bio, ajde kažemo,
normalno da se igra kući i na strani, ali zbog poznatog embarga, pošto s nama sam moglo sve i svašta, onda su odlučili da se igra samo jednu utakmicu u Manchesteru, kod njih. Nažalost, izgubili smo i, eto, ostao je, da tako kažem, žal za, tim, za tom utakmicu. Mogli smo to jednostavno da se uzme sve te godine. U Kupu šampiona, prvo protiv Port Dauna i tu ste postavili glavom. Da, tu sam dao isto jedan gol. Pa ja sam jedne godine u Vojvodini dao 7 golova. To me je, ajde tako kažem, kvalifikalo da dođem kasnije u Zvezdu. I tad sam dao gol, tada, to je tadašnji Kup šampiona, ali tako. To prvo kolo je bilo na ispadanje, a posle bila grupa, ono što ste pomenuli, domaćinstvo i inostranstvo. Da smo dobili Sampdoriju, ali na toj utakmici sam ja imao 2 žuta kartona, mislim da Ilija Najdovski imao 2 žuta kartona, Boškov je bio trener tad u Sampdoriji. To se tačno znalo protiv Panathinaikosa, kad smo igrali utakmicu, dobili smo tu utakmicu, mislim 1-0, 2-0 smo dobili u Atini, ali na toj utakmici dobili smo žute kartone za ništa. Jednostavno, mi smo izašli protiv Sampdorija. Sampdorije, to je bilo nas 1-3-4 što smo imali žute kartone. Znači, utakmicu pre smo dobili kartone za ništa, tako što su znali kome treba da se zalepi karton. Ali da, to su Italijani, to mi ušte nije čudilo. Tako da, nažalost, ta utakmica koja je izgubljena, to je bilo, ajde kažemo, utakmice za finale. Kasnije Sampdorija igla sa Barcelonom, finale, izgubili su 1-0. Na Wembleyu, mi smo bili tako blizu toga. Nije vam bilo suđeno da odete u Italiju da igrate iz Zvezde? Pa nije, da. Jeste, to je bilo već maltene završen transfer u Udine. Siniša je trebao da ide u Juventus. To je radio jedan te isti menadžer. Na kraju se umešao, da tako kažem, pod navodnim znacima. Vojadin Boškov je zvao Sinišu danima da dođe u Romu, pošto je on preuzeo Romu. I onda je taj isti, da ga ne spominjem, ime, taj isti menadžer je jednostavno iz revolta je minirao i taj drugi transfer, tako da sam otišao u Fenerbahče, a Siniša otišao u Romu. Ali dobro, sve je to sudbina. A iskustvo u Turskoj? Kratko treno. Johnny Novak je bio isto vreme. Pa jeste, bili smo ja Johnny Novak, prvo sam došao, ja posle toga došao Johnny Novak. Pa znate kako, tada i u Italiji i svakdo u Evropi je bilo pravilo 3 stranca. Ja sam bio jedan od 3 stranca i Turci su posle izvesnih vremena zahtevali da neko od nas dvojice uzme turski pasoš, da bi mogli da kupi 4. stranca. Ja jednostavno, u vremenima u kojima smo se mi nalazili tada, rat u Bosni i sve ostalo, i Hrvatska, ja kao neko ko igra u Zvezdi i ko je Srbin po nacionalnosti, nije mi baš bilo jednostavno i preporučili da uzimam turski pasoš. Tako da sam ja jednostavno to odbio i nakon 6 mjeseci sam se preselio u berlinsku Hertu. Tako da, i to moram da priznam da mi baš i nije bilo nešto previše drago. Fener je veliki klub i... Hertha je tada bila drugoligaš. Jeste. Hertha je tada ispala. Imali smo odličan tim sa Marijom Baslerom, Nikom Kovačom, Ramelovom. Hertha je veliki klub, ali su tako turbulentni tamo, da tako kažem, neki odnosi, navijači, predsjednici, uvek je bilo mnogo para, ali mnogo i nerazumevanja prema tom nekom sportskom sektoru, prema nekim rezultatima, prema nestrpljenje za sve što se u klubu i oko kluba dešava, što je sada isto se dešava. Tako da, ali dobro, kasnije je to bilo odlično, nije to bilo. Tamo sam zadržao neke 4 godine i onda sam završio u Manjicu. Sa kim ste delili slačionicu u Manjicu? A, u Manjicu, da. Poznati moj drugi prijatelj, hajde da kažemo, Jürgen Klopp. Jednom smo se skidali jedan od drugog. Znali smo se i pre toga s terena. Mislim da smo igrali jedan po dva pored. To je jedan veliki, stvarno, pre svega jedan veliki čovjek. Veliki psiholog i veliki trener. Na kraju se je to pokazano i dokazano. Je li moglo u to vreme da se zaključi da će Niko Kovač i Jürgen Klopp biti vrhunski trener? Za Jürgena Kloppa sam bio siguran da će biti trener. Zašto? Zato što je on, recimo, kad god bi odigrao neku utakmicu, nema veze kako on igrao. Nije on bio stvarno standardan, ali je, on je nikad znao da igra i špica i desnog beka. Ali on je uvek, posle utakmice, kad se pravi analiza, on je uvek bio jedan od najboljih. On je uvek trener ubedio da to što je deo on greše, da baš to nije tako. A stvarno je to tako. To je nevratio sam Kloppo. Mi zovem ga Kloppo, svi smo ga znali. Da li je moguće da uvek ti imaš nešto da kažeš, to je nevratio. Ali on je to uvek filozofirao. On je jedan od retkih fudbalera koji u Nemačkoj završio i fakultet.
Znači da je čovjek obrazovan i uvijek je znao da nađe načine, kao što ga nalazi dan danas. Tako da, jedan ako dobar tip, mora da priznam. Jeste vi razmišljali o trenerskoj karijeri ili kako ste videli sebe po okončanju igračke? Znate kako, ja sam prvo, kad sam završio karijeru u Nemačkoj, ja sam radio 2 godine kao scout u Mainzu. I onda, iskreno, mislio sam da ću ja da ostanem u Nemačkoj. I tako su me tamo i nameštali sadašnji direktor kluba, to je general menadžer kluba neki Christian Heidel, koji je izmislio i Klopa, i Tuhela, i sad Bo Svenssona, veliko ime tamo. Bio jedno vrijeme, samo 4 godine bio u Schalke u generalni menadžer. To mi je jedni klub iz kojeg je otišao od Mainza, znači. Inače, neki 27 godina je u klubu. I on je mene projektovao da ja tamo ostane kao neki direktor, ali ja sam umeđu vremenu upoznao svoju današnju ženu, Radmilu, i onda sam ostao u Novom Sadu. Tako da se nisam više vraćao, iako sam tamo bio neki 10 godina. Onda sam postao sportski direktor u Vojvodini. E, posle nekih godina i pol dana, zbog, ajde tako kažem, neslaganja sa tadašnjim predsjednikom oko načina kako bi mi trebali da radimo. Pošto smo imali dobar tim, mi smo u polusezoni bili drugi na tabeli. Svi ti igrači koji su danas aktuelni, to je sad više i nisu. Lana Jovanović, Krasić, Neziri, Stepano, Vukelja, to su sve igrači koji su, s kojim sam ja u to vreme, mi smo pravili neke rezultate sa gospodinom Pavkovićem kao trenerom. E, onda su oni to počeli da prodavaju. Ja sam uvijek bio prvo da napravim rezultat, da afirmišemo igrače, ponovo da prodajemo. A oni su to išli na opačke. I onda kad sam vidio da se to rasturuje, ja sam rekao, ja se ne bih mešao više u to. Onda sam se vratio za Nemačku. E, onda sam jedno vrijeme bavio se građevinarstvom u Novom Sadu. Zidao sam tamo neke zgrade. E, onda se opet desio fudbal. U stvari, bila je ona recesija 2007. 2008. godine, kad to građevinarstvo više nije bilo preporučljivo s mnogo aspekata, a najviše financijskog. Tako da sam se ja toga batalio. I onda na nagovor Siniše počnem opet da radim u Savezu. Kada je on postao selektor? Da, postao selektor. Ja sam tu bio scout, malo smo skupa radili. Onda sam posle otišao s njim prvo u Milano. Radio sam taj scouting, pa u Torino. I onda sam počeo da radim kao trener s njim u Bolonji kao prvi pomoćnik. Završio sam tu licencu što mi je trebalo da bi to mogao da bude. I tako sam ja ušao u trenerske vode, a sam pre toga prošao sve te neke stepenice, da tako kažem. E, onda sve ostalo je istorija, što se kaže. Dešavalo se to u Bolonji što se dešavalo. Jedna tužna priča što radimo. Nažalost. Sa Sinišom ste višestruki kumovi. Ajmo redu. Vi ste njega prvo venčali, jel' tako? Jeste. Pa, znate kako ja sam išao, smo... A kako je ta veza ostala tako jaka, vi u Nemačkoj, on u Italiji? Niste baš svakodnevno bili u komunikaciji? Pa, znate kako, mi od 88. godine nikad nismo prekidali naše odnose. I kad je on bio u Nemačkoj, mi smo svaki dan pričali na telefon. Mi smo svaki dan bili u kontaktu. Ja sam bio u Nemačkoj igrao, pa sam mu bio kum. Otišao tamo da budem kum i mi smo se svako leto viđali, mi smo svako leto provodili zajedno. Znači, svaki... Kada on dođe za reprezentaciju, ja sam isto bio tu. Znači, mi se nismo viđali možda po 2 meseca, ali smo dnevno bili na vezi 5 puta. I tako čitav život. A tako da, kasnije kad se on ženio, normalno ja sam bio kum, dobio posle toga prvo muško dete, to je drugo muško dete, imao jedno pre braka. On nosi moje ime. Kasnije sam se ja ženio, pa sam ja, on je bio meni venčani kum. Pa sam ja drugo dete dobio, muško dete dobio. To je sve bio dogovor dok smo još bili. Dok nismo imali ni ozbiljne devojke. Da, da. Tako da... E, onda se on venčavao u crkvi. Onda sam opet bio kum. Znači, to je bilo onako da se kaže više od kumstva i prijateljstva. Jel vam nedostaje danas? Da li nedostaje? Tako. Mislim... Šta reći? Šta reći s nekim s kim si bio čitav život i delio sve. I kad nismo imali para, i kad smo imali, i prošao kroz sve faze bolesti, jako teško. Miroslav Mihajlović je trener
Da. Neki dan sam vidio informaciju da je se vrlo mlad dobio tu celu licencu. A Siniša Tanjiga je fudbaler. Da. Pa Miroslav, on se opredelio za to. Inače, on studira isto Luis. Mislim da je sad završena godina fakulteta i uporedo je uzeo da radi kao trener. Mislim da ima smisla. I jer on je često dolazi u Bolonju i tu smo se često tako i pričali, mnogim stvarima, i vidi se da ima šlifa, da razume. On nema igrača kojeg on ne zna u Italiji i šire. Znači, to je jedan dobar preduslov i vidi se, kao svaki Italijan, on dosta dobro to vidi na terenu, kako se stoji, kako se dešta, ko greši, taktika u Italiji poznata. Mislim da ima veliku perspektivu i da je talentovan, moram da priznam. Siniša Tanjiga ima već jednu titulu šampiona, jel da? Još uvijek mlad igrač, sad je napunio 19 godina, iza sebe ima jednu sezonu u Mainzu. Njegova ekipa je osvojila prvenstvo Nemačke do 19 godina. Mislim, lupa je da pričam ja kao roditelj o nekome ko treba danas sutra bude igrač i da igra. Mislim da ga ne procenjujem loše. Mislim da sam dosta tu realan, ne mešam se u ništa. Nikad nisam pitao ni jednog trenera da li igra, da ne igra. Niti se mnogo mešam, nije se meni moj ćale mešao. Sve je na njemu. On neke perspektivu ima, odigrao je par utakmica za reprezentaciju, pre nego što otišao. Sad na njemu je da se nametne u Vojvodini. Pred njim je karijera, vratio se u Novi Sad, potpisao za Vojvodinu 2 godine. U pripremnom periodu odigrao je 5-6 utakmica, malo je skrenuo pažnju na sebe, vidi se da ima potencijala, da ima kvaliteta. Sve je na njemu. Ja se tu neću mešati. Vidit ćemo šta nosi dan šta noć. Gospodine Tanjiga, hvala vam na izdvojenom vremenu. Bilo mi je zadovoljstvo od ovih nepunih pola sata. Provedem se vam. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, gledali ste još jednu emisiju Teme do Arene. Pratite nas redovno i ostanite uz Arenu Sporta.